upravo ulazimo prema Kjabi. Vjelter ide dalje. Sad će krava uživo. Ne znam da li se smije tamo, bliže malo, ha? Smije skruo dole. Ili skruo slobodno. Tam će ti ovdje malo guza, da bi slobodno vidi dole. Evo nas, produžavamo se što više Kjabi. Ne možemo je dotaknuti, ali... Znači, nešto nadam snimimo.
Moraš li mi našto da spijem? Drag, jel, hvala. Jel? Hajde, govorit ću ja tebi. Govorit ću ja tebi. Izađi. Neću. Eto, kamenica. Nije, nije. Šta je to? Čekaj sad, čekaj. Evo ovo, sam valjati, digni. Da se može tam provući, ja, dobro bi bilo. Možeo se tam? Allah!
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah'a emanet olun.